izbacit će nas sa ulice. Vratit će nas kući, ali ja ću mu reći... Kurcem će te pući, Zato što ljudi bez kazne nemaju osjećaj. Ti, da bi stvorio ljudima osjećaj kako da budu ispravni, mora da postoji i kazna. Ne može bez kazne da se živi. Ako neko ukrade iz prodavnice hranu, on mora da ide u zatvor ili da bude prebijen. Iz razloga što ako ne ide u zatvor i ne bude prebijen, onda ćemo svi mi da krademo, znaš. Da, znaš ti koliko lakše nekome ko ima, kako se zove, dobre roditelje, brate. Neko da ima dobrog oca, brate, njemu je 10 puta puta 100 lakše. A ne kao lakše u smislu da će onda živi kao princ, nego lakše jer će da ima smjernice kako da se nosi sa određenim problemima. Znaš, kad imaš nekog pored tebe ko te gure i ko te podržava u onome, jer da nije savjet, ti bi možda za neke stvari mislio da nisi normalan. Da. A ti kad vidiš da još neko tebi blizak, tebe podržava i radi isto što i ti, onda je to, brate, jako velika potpora. Hoćeš da radimo bilo šta bokserski ili da dižemo tegove? Ajde dižemo tegove, iskreno. Zato što ako budemo radili bilo šta bokserski, ne možeš snimaš normalno. Znaš šta se desilo? Povredio sam ramek. Jedina stvar koju sam mogao da radim jeste da šetam. Znači samo sam mogao šetam, nisam mogao da trčim, jer kad trčim pomera mi se rame i boli me. Jedina stvar koju sam mogao da radim jeste da šetam i dok sam šetao razmišljao sam, brate, ti kad imaš neku povredu, pogotovo na tom nivou, ti se vratiš 10 koraka unazad fizički. Znači ti si fizički 10 koraka unazad i sada ti je duplo teže. Ok, neće možda da traje oporavak toliko dugo koliko ti je trebalo dođeš do prvobitnih rezultata, ali će ti biti psihički duplo teže da ti sa 10 skibova padneš na 3-4, sa 15 propadanja da padneš na 4 propadanja. To je psihički mnogo teško, ja sam razmišljao. Isto tako, kada duhovno padneš i kada duhovno odeš dole, znači kada nešto svesno uradiš neki prestup i odalješ se od Boga i osjetiš na sebi da si se odaljio od Boga, isto ti je toliko teško da se pokaješ, da se ispovedaš i da se vratiš nazad tamo gdje si bio. Neko je baš napravio tu paralelu i baš je to onako osjetio, kao svaki put kad uradi nešto i osjeti da se odaljio od Boga, osjetim se kao da se vratio 10 koraka unazad. Tako i kad imaš neku povredu, ti se vraćaš 10 koraka unazad i oporavak traje mnogo dugo vreme. Znači, 2, 4 i šipka 6, 60 kg. Sirovina, brate, sirovina. Kako prave muškarčine besjede nakon seta je uradiš iskorake sa tegovima i onda se realno malo onako zadišeš, pa sedneš i kreneš da govoriš o raznim mudrostima, brate. Evo je jedna mudrost. Kao na primjer, zamisli da se bodeš u dupe. Bodeš se u dupe iglom, zato što te mrzi da dođeš i da uradiš ovo. I ne možda imaš djecu posle toga, da bi šta imao veći testosteron. Fuck, man. Šta ti misliš? Ja mislim da bi pre dizao tegove, brate, i onda imao decu, nego ne dizao tegove i nemao decu. Ima jedna jako pametna kvota koju sam čuo iz Svetog pisma, gdje ja mislim u poslanici Korinćanima apostol Pavle rekao da onaj koji stvarno ima problema sa bludom i koji stvarno ne može da odoli od gledanja žena na ulici ili generalno u životu, bi trebao da uzme i da se ženi odmah. Znaš za tu poslanicu? Čovjek je rekao, ako generalno jako patiš od toga da imaš seksualne probleme s time što konstantno osjećaš nagone sa ženom, trebaš uzeti i oženiti se. I onda kako se oženiš, imaš decu sa tom ženom i započneš porodicu, pod jedan, toliko ćeš da osjećaš ljubavi i želje da ostvariš tu porodicu, da bude srećna, da ti više neće trebati bilo koja žena koju vidiš na ulici, a pod dva, ako hoćemo i onako najprimitivnije, možeš da kažeš da si se zadovoljio. Tako da, to je ekstremno pametna poslanica od apostola Pavla u Evanđelju i to je, ja mislim, stvar koja bi mogla da pomogne životima mnogih mladih ljudi danas, zato što imaju mnogo veliki problem s pornografijom. Uzmi, nađi devojku, brate, oženi se i započni familiju. I to će
u isto vreme i da te bukvalno brutalno zadovolji, a i u drugo vreme... A ne samo devojku, nego i sve žene, kao što je rekao. Žena specifično, ne devojku, ne za provod, nego za porodicu. Ti kad budeš stvarno uzeo da izgradiš tu porodicu, ti ćeš to toliko da voliš da ti ne treba više ništa drugo od ovih prostih zadovoljstava. Toliko punoću od toga što si izgradio porodicu, čekaj, izdržaj se, osjećaš toliko veliku punoću od toga što si ti odgovoran za neko i što se trudiš za neko da ti neće više trebati pornografija, to gadit ćeš se toga, brate. Ovo je za sve fine devojke iz mog kraja. Da, ajde, to je to, okej. Oba. Još. Instagram Marko BUFB, bre. Pazi ovo. Devet. Krajnja laganica, vrat. I ne brojim više. Pumpamo bidžu i grudi, hasamo pipi i gudi, bret. Svi mi golemi Kao konja, 3% masti ispod pazduha mi je vonja. Vidi ovog lika. Mislim, evo viš. Znači ova žena sad prolazi, ne znam da ovaj znam srpski, ne zanima. Znači ova sad prolazi i sad ja mogu se iskontrolišem, ja imam 20 godina. Ali ja ako dovedem svoje dete i ako šetam ulicom svoje dete od 7 godina, kako ja njemu kažem, buraz, iskontroliši se da ne pogledaš u polugolu ženu. Ili ajde ti iskontroliši se sa 15 godina i testosteronom koji je do gore, brate. Ne možeš da iskontrolišeš, samo se obuci, brate. Samo se obuci. Danas u ovo moderno vreme, brate, najgore iskušenje koje možda imaš je lejš u džimu, prođe riba koja nosi ono veličinu 12 za decu, brate, komplet, najuži mogući, uzme od deteta svoj komplet i toliko jako pokazuju sise i dupe da jednostavno glupo. Treniraš, dižeš tegove, ali ne možeš da ne pogledaš u golu ženu pored sebe. Fascinantna priča dokle smo došli kao society. Pazi. Sila puta ubrzanja. Vidi ga mali, brate. Ko će da nosi grobove? Ko će da kopa urove? Grobove. Da, ko će da kopa grobove? Ko će da nosi stabla? Ko će da nosi stabla i grobove?